Mi nastavljamo dalje o ovoj temi, pričamo sa Jasminkom Stojadinović, glavnim fizioterapeutom Instituta Niška Banja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, zahvaljujem se na pozivu, pozdravljam sve vaše gledaoce i naravno sve one koji su danas bili sa nama na četvrtom spratu terase stacionara Radon i zajedno sa nama vežbali. Eto, znači, vidjeli smo kako je to izgledalo. Da, svake godine interesantno. Bilo je vrlo lepo. Znači, u prvom redu zahvaljujem svim radnicima instituta koji su se odazvali našem pozivu, a naravno najviše ove zahvalnosti dugujemo našoj direktorici, profesor dr. Marini Deljanin-Ilić, koja je vežbala komplet sve vežbe i našoj načelnici dr. Roziti Filipov, koja je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije i subspecijalista reumatologije, koja takođe vrlo lepo sarađuje sa nama, ne samo danas, nego uvek, i zato i odeljenje fizikalne terapije, odnosno kompletno odeljenje rehabilitacije Instituta Niška Banja postiže izuzetno dobre rezultate. Inače, evo samo da napomenem, to već svi znaju, znači dolazim, već ste rekli, iz Instituta Niška Banja, koja je zdravstvena, naučno-nastavna i istraživačka ustanova, koja ima 3 stacionara, Radon, Zelengoru i Terme, i 2 ambulantske poliklinike, Staro Kupatilo i ambulantsku polikliniku za kardiovaskularne bolesti. Inače, tajna našeg uspeha je u stvari u timskom radu, znači svi zdravstveni radnici, u prvom redu lekari, fizioterapeuti, medicinske sestre, ali naravno i svo nemedicinsko osoblje, znači kompletne službe financija, pravna služba, služba ishrane, održavanja higijene i sve ostale, da se ne naljuti ako nekog zaboravim. Svi zajedno radimo, pomažemo jedni drugima i naravno zato i lepo funkcionišemo. Šta je ono, videli smo deo vežbi, kako je to izgledalo, šta je ono što ste danas pokazali, kako ste poruku poslali? Ja sam da se zahvalim prvo učenicima Srednje medicinske škole iz Niša i škole mode i lepota, čiji učenici inače pohađaju profesionalnu praksu kod nas, koji su već pre neki dan zvali jedni i drugi i pitali da li ćemo obeležiti dan terapeuta i danas vežbali zajedno sa nama. A žao mi je, mi nismo hteli zbog trenutne epidemiološke situacije da to bude neki veliki čas javnog vežbanja. Žao mi je što nisu danas sa nama bili učenice i osnovne škole Ivan Goran Kovačić i vrtića iz Niške Banje, koji su ranijih godina uvek bili sa nama, ali sad prosto nismo hteli da ih izlažemo, ipak su to deca, da za svaki slučaj da budu mirni što se toga tiče, inače uvek budu sa nama i hvala im na tome. Vežbe koje smo mi danas pokazali, to smo u stvari hteli da pokažemo vežbe za početak radnog dana. Znači, svi bismo trebali nakon ustajanja prvo da uradimo par vežbica, da opustimo mišiće, da onako sa puno elana krenemo u sve ono što tog dana treba da završimo, bilo da su to poslovne ili privatne obaveze. A koliko zapravo mi to radimo? E pa to mi radimo vrlo malo, pošteno. Mislim da je vrlo mali broj ljudi koji to radi, a fizička aktivnost je od velikog značaja od samog rođenja pa do duboke starosti. Jer redovnom fizičkom aktivnošću preveniramo, kao što ste vi već rekli, i gojaznost, i neaktivnost, i razne vrste drugih kardioloških, reumatoloških oboljenja, oboljenja respiratornih organa, krvotoka. I tako ja kad kažem da su fizioterapeuti zastupljeni u svojim granama medicine, bukvalno tako i mislim, jer na sve organe u organizmu fizička aktivnost ima određeno dejstvo, pa čak i na smanjenje stresa i opšte opuštenosti organizma, jer nekadavno je rađena i neka studija gde su bile 3 grupe pacijenata, u jednoj grupi su imali, znači bili su neki blagi vid depresije. Jedna grupa je pila samo lekove koje se daju kod takvih bolesnika, druga grupa se redovno bavila fizičkom aktivnošću i treća je bila kombinacija. Najviše uspeha je postignuto baš u ovoj drugoj grupi koja je imala redovnu fizičku aktivnost i bolest se najmanje i vratila kasnije kod njih u najmanjem procentu. Tako da je fizička aktivnost od izuzetnog značaja, odnosno i prema definiciji Svetske zdravstvene organizacije, zdravlje ne predstavlja samo odsustvo bolesti ili povrede, već je to stanje celokupnog fizičkog i mentalnog blagostanja. Ali ne moraju to da budu vežbe, neko može da odabere laganu šetnju ili šta god. Naravno,
može, ja i stalno i kod vas i kod drugih kad gostujem, kažem, svi bi da autom, ako bi, kad bi mogli, oni bi ušli u zgradu gde rade. Znači, eto, dovoljno je da se auto ostavi malo dalje od zgradu u kojoj se radi, da se 15 minuta prošeta ujutru i 15 minuta kad se vraćamo sa posla, to bi bilo sasvim dovoljno. Znači, ili da dođete dnevno u Nišku banju, da prošetate kroz onu divnu oazu zdravlja, našim stazama zdravlja, gde i naši bolesnici sprovodimo, znači, tu rehabilitaciju kardiovaskularnih bolesnika na tim stazama i sasvim bi bilo dovoljno. Što se tiče baš te kardiovaskularne rehabilitacije, u letnjim mesecima mi, znači, ujutru prvo odradimo vežbe na otvorenom prostoru, onda imaju šetnju kroz te staze zdravlja, odnosno to je ono brdo iznad stacionara Zelengora, i na kraju imaju fizičku aktivnost na ergometar biciklu. Malo pre ste spomenuli da u svim granama medicine ima fizioterapeuta i definitivno je njihov, odnosno vaš, značaj nemerljiv. Tako je. I mi baš na ovaj dan i želimo da pokažemo koliko smo mi značajni i u prevenciji i u lečenju i u rehabilitaciji svih bolesnika, jer neki ljudi, čak i zdravstveni radnici, dok ne dođu kod nas, nažalost, dok se ne razboli, dođe do neke teže povrede, uopšte nemaju predstavu o tome šta sve fizioterapeuti rade. Naravno, najznačajnija grana u toj fizikalnoj medicini je kineziterapija, odnosno terapija pokretom. Znači, pokret je život, mi smo zato i izabrali ovaj slogan "Pokreni se, oseti život", koje je najznačajnije od tih, ali osim te kineziterapije, fizioterapeuti primenjuju razne modalitete elektroterapijskih procedura, a recimo kod nas specijalno u Niškoj banji imamo i prirodne faktore, to je naša blago mineralizowana voda čija je temperatura od 34 do 38 stepeni i aplikacija peloida, odnosno blata, da bi vašim gledalcima bilo jasnije. Tako kad, znači, neke od ovih metoda, recimo kupanje u bazenu ili primjena peloida ili elektroterapijskih procedura, dovode do opuštanja mišića, do smanjenja bola, pa onda kineziterapijski program može lakše da se izvodi. I tu fizioterapeut u stvari može i da pokaže sve ono što zna i da svojim znanjem, jer naravno mi ne radimo bez naših lekara, fizijatara, oni propisuju terapiju. Ako bolesnik osim te osnovne bolesti ima i neku drugu, znači i sve vrste specijalnosti naših lekara koji su izuzetno dobri lekari, profesionalni, znači u konsultaciji sa njima, nama je lekar tačno da on napiše šta pacijentu treba terapeuta primeni. Kod elektroterapije to je lako, tu imamo određeni vid elektroterapijske procedure, on napiše za koji deo i gde se postavljaju te gaze. I naravno, te gaze, elektrode se navuču u gazu i gaza mora čvrsto da se pričvrsti uz deo koji se tretira. Tako da, ako neko kaže, ma šta, fizioterapeuti uključe struju, gotovo, nije baš tako. Moramo da znamo i gde ćemo te elektrode da postavimo i da ih lepo pričvrstimo, da elektroda celom površinom prijanja uz telo, odnosno na deo koji se tretira. Ali što se tiče kineziterapije, recimo ako imamo jednog bolesnika koji ima neku težu saobraćajnu nezgodu, pa su rađene operacije recimo na donjim ekstremitetima, koji, znači, sad ne može samostalno da se kreće, bilo da se radi o osteosintetskom materijalu, odnosno o radnim vrstama šipki, pločica ili već šta se radi, znači on dođe kod nas na rehabilitaciju, on ne može ni da hoda. Znači, da kažem da je invalid. Mi sa tog pacijenta, zato sam i rekla, vrlo je važno strpljenje kod fizioterapeuta i da to strpljenje prenese i na bolesnika. Mi sad ne možemo da lažemo bolesnika, bit će to brzo sve za 10-15 dana u zavisnosti od oboljenja. Mi, znači, prvo njemu uzmemo jednu funkcionalnu dijagnozu, odnosno izmerimo obim pokreta, snagu mišića, ili kod nekih drugih oboljenja funkcionalne, razne vrste funkcionalnih testova koji koriste svi terapeuti, ne samo mi u Niškoj banji. I na osnovu svega mi pravimo sami plan tih kineziterapijskih vežbi. Znači, procenimo iz kog početnog položaja ćemo da krenemo sa vežbama,
koliko ćemo za početak davati tih vežbi, koliko ćemo pauzu praviti. Naravno, to sve zavisi od stanja mišića kod svakog pacijenta. Ponaosob ne postoji neki šablon po kome ćemo mi vežbati. I određene vežbe kod nekih oboljenja ili kod nekih povreda ne smiju da se daju, znači kontraindikovane su. To fizioterapeut sve mora da zna. Fizioterapeut mora da bude strpljiv, jer posle te jedne vežbe sigurno da bolesnik neće ustati i da krene da hoda samostalno. I mi moramo da budemo strpljivi, da objasnimo... A koliko su pacijenti strpljivi? Ponekad čini mi se da imamo mi kao pacijenti velika očekivanja od vas. Naravno. Većina misli brzo će to da bude. Međutim, i tu moramo da budemo obazrivi. Znači, ne smijemo da lažemo pacijenti, da mu ulivamo lažnu nadu. Biće to vrlo brzo. S druge strane, neki vrlo brzo padnu u depresiju i već posle te povrede kad dođu kod nas na rehabilitaciju, oni su depresivni. Znači, osim tog strpljenja, terapeut mora da poseduje tu osobinu da može da pruži podršku pacijentu i da ga motiviše za rad. Mora da ima određene komunikacione sposobnosti da bi svakom pacijentu, sada se neko ne uvredi, na osnovu njegovog obrazovanja i mesta gde živi, objasni šta je u stvari ta kineziterapija i čemu ona pomaže. Zatim mora veoma veliku moć opažanja da bude, jer nekad pacijenti iz želje da što pre prohodaju, recimo, ili recimo ako je povreda kolena, pa je koleno u kontrakturi, odnosno ukočeno, oni neće da kažu kad ih zaboli. Ali grimasa na licu i hoda je, znači terapeut mora sve to da pazi i da gleda. I ono što je važno, moram da kažem, da terapeut ne mora da bude sad neki snagator, da kažem, ali mora da bude izdržljiv i mora da poseduje veliku fizičku kondiciju da bi mogao da radi normalno sa svim pacijentima, jer mi u toku dana ne odvežbamo jednog pacijenta, nego desetak i više. Tako da bismo bili uspešni, moramo i fizički da budemo spremni na to. A veliki je vaš značaj i kod oporavka od koronavirusa, to ne treba zaboraviti. Tako je, mi veliku ulogu smo imali u rehabilitaciji i u onom momentu dok su bolesnici ležali kod nas na odeljenju, jer mi smo od one prvog soja, da kažem, od prve korone, bilo je bolesnika kod nas. Tako da, ali jer kod tih bolesnika dolazi i kad se ozdrave, da kažem, ostaju neka trajnije posljedice ili neke koje se izgube posle nekog vremena. Obično dođe do problema sa disanjem. Znači, vežbe disanja su veoma važne i kod izvođenja fizičke aktivnosti, a recimo i kod ovih bolesnika. I mi smo, evo, recimo, prošlogodišnje obeležavanje dana fizioterapeuta je baš bilo posvećeno rehabilitaciji bolesnika nakon COVID-a. A ono što je važno pomenuti jeste da je nedavno otvoren i novi wellness centar. Tako je. Mi već imamo jedan wellness centar u prizemlju stacionara Radon. I predno mesec dana smo otvorili novi wellness centar, wellness studio. Tu nam je pomoglo Ministarstvo turizma, telekomunikacije. Pomogli su nam finansijski u rekonstruisanju. To je u stvari naše staro kupatilo, odnosno bazen 3 koje se koristio još od davnina. I ono što je novina u tom wellness centru, znači tu imamo isto masaže kao i u Radonu. Imamo saunu, a novina je slana soba, koja do sad nije bila u Niškoj banji. Mislim da ih u Nišu ima vrlo malo. I naravno kupanje u bazenu, čija je temperatura 38 stepeni, koja izuzetno opušta. Mislim da svi znaju da slana soba najviše utiče na organe za disanje i ima vrlo povoljan uticaj. Čak kažu da jedan tretman u slanoj sobi zamenjuje 3 dana na moru. I osim toga, deluje i na neka kožna oboljenja i naravno smanjuje stres i opušta telo i um. Je li imate za kraj neku poruku za naše gledalce kada je u pitanju fizička aktivnost? Pa ja bih im preporučila da redovno fizički vežbaju, da uvek nađu vremena za sebe, jer se svi izvlačimo na to, ja nemam vremena, možete i dok
sedite i gledate evo TV zonu, da u sljedećem položaju odvežbate vežbe za gornje ekstremitete ili lepo lezite na patusu, odvežbajte vežbe za donje ekstremitete, za kičmeni stup. Ako ne znate šta treba da vežbate, uđite na sajt Instituta Niška Banja. Dakle, ima tamo. Mi sve vežbe koje sprovodimo u našem institutu imamo na sajtu i to mora da kažem, to smo uradili još prva korona kad je bila, jer kad se nije znalo šta ćemo, kad je većina nas bila kući, opet zahvaljujući našoj direktorici da ne bi bili na plaćenim i neplaćenim odsustvima, mi smo imali rad od kuće, znači tad smo sve te vežbe osmislili, snimili i samo predali našoj tehničkoj službi da se to postavi na sajt, tako da eto, mogu da kažem da su fizioterapeuti sposobni baš za sve. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Mi sad idemo na jednu kratku muzičku pauzu, pa nastavljamo dalje.